dan svima, ja sam Subotić Aleksandra i dobrodošli još jedan moj novi video. Danas ćemo pričati o tome kako možete vrlo lako izgubiti vaš višak kilograma, zategnuti kožu i izgubiti celulit. Pre svega, da biste mogli da mi verujete zaista, ja ću vam pokazati rezultate pre i posle. Možete vidjeti moj fizički izgled kako sam izgledala nekada. A kako izgledam sada? To možete vidjeti ovako i uživo preko kamere, ali da vidimo na nekim sličicama. I nadam se da vam se dopala moja transformacija i sad je vrijeme da krenemo da pričamo o tome kako doći do toga. Ovako, pre svega jako je bitan taj moment da mi zaista to želimo i da ubedimo sebe da je to tako. Da imamo neku dodatnu motivaciju i jednostavno sami sebe da inspirišemo. Ja sam to postigla tako što sam uzela jednu svesku i napisala šta mi sve to donosi ta neka nezdrava hrana koju sam ja jako voljela i na trenutke uživala u njoj. I šta mislim da će mi sve to doneti ta dijeta od koje sam očekivala jako puno i koja mi je jako puno ispunila. Na neki način čak mi je život promenila, mogu da vam priznam. Taj junk food mi je donosio 15-sekundno zadovoljstvo i posle toga izuzetno veliko nezadovoljstvo. U tim momentima kada sam jela bila sam srećna, ali posle toga sam jako puno patila, bila sam svjesna da se sve to lepi za mene, za moju kožu, da kazaljke na vagi ide ovako. Jednostavno ide uzlaznom putanjom, broj sve veći i veći, a što broj veći, ja sam sve više tužna, nesrećna i frustrirana. A cilj moj sa tom dijetom koju sam ja, u tim momentima na koje sam ja želela da krenem, jeste bio taj da pre svega da se osjećam lepo, da izgledam lepo, da budem atraktivna, željena, poželjna, voljena, zdravlje, da poboljšam svoje zdravlje. Ja sam bila trudna kada sam krenula sa dijetom i jako mi je bilo bitno da budemo zdravi ja i moja bebica, da budem pokretna naravno, da mogu se krećem i da jednostavno budem pristupačna svom detetu. Moje dete ima 7 godina, to je Magdalena, tada sam bila trudna pa ne govorim o Jovanu. I bilo mi bitno da mogu da ispratim, a onako troma ja to baš i nisam mogla. Tako da šta mi je još bio cilj? Ja sam imala neke svoje raznorazne ciljeve koje sam ja napisala i koje sam zalepila za frižider. I sa tim ciljevima sam sebe svakodnevno motivisala. Isto tako sam na frižideru zalepila neke porokice da ja ne trebam da jedem i da to mene čini nesrećan i tako dalje, i to mi je zaista puno, puno značilo. I došlo vrijeme da pređemo na sve ono što vas najviše zanima. Pre svega, svako svoje jutro počinjem tako što noć pri toga pripremim jednu flašicu maslinovog ulja i iscedim pola limuna. Sve to pripremim da ujutru ne bi jeste, jel te? Zaboravila da popijem i stavim ovdje da me čeka na kuhinji. I kada dođem ujutru to popijem i obavezno moram da vam naglasim da pola sata posle toga ni slučajno ne izlazite iz kuće. Zato što na taj način mi detoksikujemo naš organizam i praznimo crijeva, jel te, od koje kakve gluposti koje smo jeli dan pre toga. Hranim se, verovali vi ili ne, čak 6 puta dnevno, imam 6 obroka u toku dana. Od toga 3 glavna obroka i 3 užine. Moj dan jako, jako dugo traje, budim se bukvalno 5 ujutru i ležem možda, pa ne znam, negdje oko 12-1. Bukvalno spavam kao mali mrav, ne spavam ni malo, tako da sam konstantno, navikla sam da jedem konstantno. To nije deo perfekcije programa, iskreno moje mame, ali to je nešto moje lično jer ja tako moram, ja tako funkcionišem. Jedem čak 6 puta dnevno i jedem na 3 sata. Imam taj trik da u telefonu navijem alarme na sva ta 3 sata da ne bi zaboravila da jedem jer vreme jako brzo teče, naročito kada ste aktivni i desi se to da mi sve to lepo zaboravimo. Također uvek u svojoj torbi imam spremnu neku vrstu užine i neku vrstu hrane koje bi mogla da jedem napolje usput kada nema vremena da idem po radnjama sebi da kupujem, kada žurim negdje, kada sam na nekom putu koju mogu samo da izvadim iz torbe, tipa kikiriki, badem, lešnici, proteinske čokoladice, bilo šta što je zdravo i što može vam stane u torbicu, a što imate za poneti, jer ne postoji izgovor da ne jedete, jednostavno morate da jedete. A ako se pitate zašto morate da jedete zbog toga što tijelo, ukoliko mu ne pružimo ono što mu je potrebno kada gladujemo. Jel te, postoje ljudi koji mislite da će da smršaju gladujući, iako gladovati, kako se već kaže, nebitno, koji misle da će da smršaju tako što će biti gladni, nećete smršati, tako ćete samo napraviti to da vaše tijelo pravi zalihe, da je tijelo u strahu da ne ostane bez namirnice koje su mu potrebne. I šta god da unesete, bukvalno šta god sve se lepi za vas da vaše tijelo ne bi ostalo gladno, zato što je tijelo u strahu. I zato ćemo mi jesti
što je više puta dnevno moguće. Naravno, ni slučajno ne pre 3 sata, zato što bi to bilo zaista previše i bilo bi zaista puno. Što se isto tako tiče mog jednog dana, obavezno, to mi je trik koji vam sada otkrivam kako da se rešite celulita. Ja sam neko ko nije previše sklon celulitu, ali s obzirom da jako puno pijem gaziranog, kada ga pijem, ja ga imam. Kada ga ne pijem, ja ga nemam. To jest izbacim ga na načine za koje ja znam, a to su ti da pijem čaj od peršuna i čaj od svile kukuruza. Da, mislim da se to tako zove. I ono što mi je bitno jeste da vam naglasim da pijem jako puno vode. Pijem 2 do 3 litre vode dnevno i uvek sa sobom nosim jednu malu flašicu, imam je u torbi gdje god da krenem. Znači, moja torba vam je kao mali frižider, imat ćete jednu priliku da je vidite. E sada želim da vam govorim na pitanje koje mi stalno postavljate svi vi, jeste to da li je neophodno trenirati da bi smršala i da li sam ja lično trenirala da bi smršala i tako dalje. Ne. Treniranje i mršavljanje nemaju dodirnih tačaka, to jest imaju, ali ne ovisi jedno drugo. Vi mršate ako promijenite ishranu, znači mršavljanje se dešava tako što izbacimo te neke više kalorija i vremenom težina se gubi i mi to izbacujemo. Trening može samo da nam pripomogne u tome, ali trening nije ključan. Trening je ključan za to da zategnemo naše tijelo i izvajamo našu figuru. Već kada smršamo, kada želimo da naše tijelo dovedemo do savršenstva i da, ne znam, da nam guza bude zategnuta, uzak struk, da imamo pločice, tada treniramo i zatežemo naše tijelo. Naravno, jako je zdravo da se što više krećemo i da budemo što aktivni i normalno da to potpomaže jeste mršavljenju, ali mršavljenje od toga ne ovisi definitivno. I ako se sada pitate šta mi to bi, šta mi se desilo, zašto vam snimam svoj ravan stomak, sad ću da vam otkrijem. Snimam ga zbog toga zato što želim da vam otkrijem tajnu kako vaša koža da se vrati na pravo mjesto. To je da se vratite sledeće, svi vi znate da sam se ja čak 2 puta porodila. Da sam se enormni broj puta mršala, gojila, menjala težinu i da generalno, ko je takav, ko je sponsoran u tome kao ja, generalno koža bude otromboljena, labava, nikakva, bez veze, a videli ste kakva je moja. Moja je takva zato što u svoje tijelo unosim neku specijalnu kombinaciju, a sad ćemo ti čega. Pre svega jako je bitno da našu kožu hidriramo. Hidriramo iz polja, koje kakvim losionima, kremicama, hidrantnim kupkama, ne znam ja svakakvim tretmanima, ali smo svi zaboravili da kožu moramo da hidriramo iznutra. A kako hidriramo iznutra? Tako što unosimo određenu kombinaciju ulja. Ja u svoju ishranu sam ubacila MBC ulje, ulje od lana, to je slaneno ulje, maslinovo ulje i repcijeno ulje. Naprimjer, ja u salatu sipam lanjeno ulje, u grašak sipam maslinovo ulje i jednostavno ubacila sam u svoju svakodnevnu ishranu i svakodnevno korisnim sva ta ulja koja moju kožu hidriraju iznutra. U kombinaciji sa jako puno vode čine jako puno elastično, mnogo elastičnijom nego što je bila i vraćaju je na pravo mjesto. Također to potpomaže tome da vam se smanji, iako je to genetski status. Ako je genetika da žena ima srije, vi te srije ne možete da uklonite, možete koje kakvim tretmanima, ali ovaj trik će vam pomoći da se jako puno smanji srije, da vam se koža jako brzo vrati na mjesto i da to sve bude kao nekada što je bilo, kad ste bile mlade, devojke ili kad već. Možda i sad izgledate na kraju krajeva i bolje nego što ste izgledali ikada uz pomoć ovih mojih trikova, a ukoliko želite da saznate što ja sve to jedem, obavezno napišite dole u komentaru i napravite sljedeći video sa tim da ispratite šta ja sve to jedem tokom dana i kakva je moja ishrana. Hvala vam puno što ste me gledali i nadam se da ste uživali u ovom klipu, ne znam ja šta mi je. Ukoliko želite da gledate još puno dobrih i zanimljivih klipova, šerujte video, uživajte video i zapratite me. Ćao!